Dobroveče, nova radna nedelja počela je više manje uobičajeno. Dok brojimo novozaražene od korone, dr. Kon moli Beograđane da se ponašaju kao da je na snazi zabrana kretanja zbog sve većeg broja zaraženih. U regionu brojevi rastu, a primarijus istorina predlaže koronaturu po COVID bolnicama za one koji misle da je pandemija izmišljena. Danas u Beogradu 16 stepeni, sutra kažu čak 20. To kažu meteorolozi. Ipak jutro i večeri su poprilično hladni, pa se bez grejanja ne može, a zbog kvara na toplovodu veliki deo Banovog brda nema grejanja. Naša ekipa je na terenu. Nataša, da li ima radnika i kada će stanovi u ovom delu grada ponovo biti topli? Evo najprije da kažem da se ekipa Beogradske hronike nalazi upravo u ulici Blagoja Parovića, gde deo potrošača od jutros nema grejanje. U pitanju je kvar na delu toplovoda na Banovom brdu. Grejanje u ovom momentu nemaju ni potrošači jednog dela Požeške ulice, ulice Petra Lekovića, zatim Trebevićkoj, Mire Popare, Đorđa Ognjenovića, Ratka Mitrovića, Žarkovačkoj i Kraljice Katarine. Ono što smo saznali u beogradskim elektranama jeste da je kvar upravo otklonjen pre svega nekoliko momenata, da se radilo u takozvanim komorama, da nije bilo građevinskih radova na ulici i pre svega nekoliko minuta počelo je punjenje sistema. Kako su nam rekli, u beogradskim elektranama pojedini žitelji ovog dela Banovog brda koji nemaju grejanje od jutros, tople radijatore mogli bi da imaju do kraja dana, ipak najveći deo potrošača grejanje će dobiti sutra u prvim jutarnjim satima. Inače, u beogradskim elektranama smo takođe saznali da tokom današnjeg dana nije bilo velikih sistemskih kvarova. Ima kvarova na individualnim instalacijama, u stanovima i zgradama, ali ekipe izlaze po prijavama potrošača. I kao što si rekla, u najavi ovog uključenja, prava je sreća što je u Beogradu danas bilo 16 stepeni, a sutra čak 20. Grejanje u ovom delu Banovog brda u prvim jutarnjim satima. Slađana, toliko za sada. Hvala ti, vidimo se još do kraja emisije. A evo šta je još između ostalo, gledajte večeras u Beogradskoj hronici. Da li se simptomi korone razlikuju kod odraslih i deca? Kako izgleda zaključena Evropa? Kakva je ovih dana svakodnevica Slovenaca, Italijana, Francuza? Završena montaža poslednje epizode Kamionđija. Hoće li TV publika voleti Baju i Žiću kao što su voleli Paju i Jareta? A korona bilans kao i svakog ponedeljka nešto manje zaraženih, ali i manje testiranih tokom vikenda. U posljednja 24 sata virus je potvrđen kod 802 osobe, a preminulo je još 7 osoba. Najviše novozaraženih i dalje u Beogradu. U regionu sve više obolelih, ali i umrlih od COVID-19. U Rumuniji više od 4000 je novo obolelih, a 86 preminulih. U Mađarskoj 70 smrtnih slučajeva. U Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini po 32, Sloveniji 25. I danas veliki broj umrlih u Sloveniji. Kolega Vlada Banić je u Ljubljani. Ljubljana je inače grad pobratim Beograda. Vlado, veliki broj umrlih i danas. Da li se u Sloveniji govori o nekim novim merama? Da li se pominje, recimo, potpuno zaključavanje? Da, Slađo, kao što si rekla na početku, užasne brojevi za dvomilionsku Sloveniju. U 4 dana skoro 100 ljudi je izgubilo život od korone. Ne pominju se nove mere, ove postojeće bi trebalo da daju rezultate zbog toga što traju već 2 sedmice. Epidemiolozi očekuju da ova infektivna klinika ispred koje se ja nalazim u Ljubljani, ali i druge bolnice koje su preopterećene u Mariboru, Jesenicama, Kranju, počnu od petka da primaju manje ljudi koji zahtevaju hospitalizaciju. Oni su dakle predvideli da bi te mere koje su do sada imali, a to je obavezno nošenje maske napolju, naravno držanje distance i ta zabrana kretanja od 9 uveče do 6 ujutra, ali zabrana kretanja između opština da bi trebalo da urode plodom, nadaju se da će od petka biti primetan taj manji broj novoinficiranih, ali i onih koji zahtevaju bolničko lečenje. Za sad je situacija
prilično ozbiljna. Mnogi ovi zdravstveni centri koje sam pomenuo pozivaju dobrovoljce. Evo, desno od ovog znaka COVID, vojska je postavila rengen. U ovu bolnicu u Ljubljani dolaze studenti završnih godina, srednjoškolci čak dolaze i volontiraju ili u bolnicama ili u domovima za stare, gde takođe zbog velikog opsega zaražavanja među zaposlenima fali ljudstvo. Tako da je situacija i u Ljubljani gradu pobratimu, kao što si rekla, Beograda ozbiljna, ali i u Mariboru gradu pobratimu Kraljeva, a i drugim gradovima u Sloveniji. Slađo. Kako funkcioniše svakodnevica? Kako teče onaj uobičajeni život? Kako se odlazi u nabavke, u apoteke? Pa gledaj, ovako, rade samo one radnje koje su za najnužnije potrebe. To su, kao što si rekla, prehrambene, apoteke i ostavljeno je za ljude koji provode vreme na polju radnje za prodaju cveća ili zasada, tako nečega, da bi imali šta da rade na polju i radnje za popravke pokućstva ako se dogodi, pošto već dve sedmice traje zaključavanje. Ljudi se trude da što pre obave tu nabavku. U tim velikim tržnim centrima ili supermarketima vodi se računa o distanci, ne pušta se da previše ljudi bude na jednom mestu i stvarno se svuda gde je moguće stavljaju ona dezinfekciona sredstva da ljudi nekoliko puta tokom tog boravka u samom objektu dezinfikuju ruke, neki dezinfikuju i lice. Ljudi se trudi da na ulici budu na distanci. Međutim, kao što ima svetlih primera, pomenuo sam malo pre volontiranje srednjoškolca, jedna dečko 13 sati dnevno svakog dana volontira u domu za stare, tako je bila situacija juče da je policija morala da upadne na žurku u gradu Trebnje i da je rasturio oko 50-ak ljudi pravilo žurku. Se okupljali više od 10 osoba na jedno mesto, što je nedozvoljeno, u vreme od 9 do 6 kada je zabranjeno kretanje, i onda su imali incident sa policijom, jedna policijka je povređena. Tako da opet, zavisi od toga koga pitaš i koga posmatraš, ali generalno ljudi se zaista trude u gotovo 100% slučajeva da poštuju ove mere koje je doneo krizni štab u Sloveniji. Lado, hvala ti na uključenju, čuvaj se. U Italiji ponovo raste broj zaraženih. Očekuje se uvođenje zabrane kretanja. Kakva su trenutno pravila? Šta podrazumevaju pojačane epidemiološke mere? Sanja Lučić se javlja iz Italije. Sanja, u Sloveniji je na snazi zabrana kretanja. Kako trenutno, kako danas funkcioniše Italija? Epidemiološka situacija u Italiji se nažalost pogoršava, naime kriva eksponencijalno raste i to je dovelo do toga da vlada ponovo zaseda. Naime, danas su se po drugi put sastali premijer Conte i predstavnici regiona koji na prethodnom sastanku nisu uspeli da se slože oko novih mera. Danas se razgovara o podeli zemlje na tri različite zone rizika sa tačno određenim restrikcijama koje će se razlikovati po tome koliko je prisutan virus na svakoj od teritorija. Koji region će ući u koju zonu rizika, bit će odluka ministra zdravlja na osnovu množenja virusa, postojećih žarišta i kakva je situacija sa bolničkim krevetima, dakle ne samo u bolnicama, nego i odeljenjima intenzivne mere. Predviđa se limitiranje kretanja ljudi u večernjim satima, međutim premijer Conte još uvek nije tačno rekao od koliko sati. Naime, već postoji policijski čas od 23 sata, dakle da to ne zaboravimo, ali sada će to biti najverovatnije na nacionalnom nivou. Predviđa se prekid saobraćaja i kretanja prema onim regionima koji se nalaze u zoni visokog rizika, sem naravno u slučajevima hitnosti ili zbog zdravlja. Mi i dalje sada ponovo, dakle kao što smo imali u martu i aprilu, imamo te takozvane autosertifikate na kojima moramo, ukoliko se dakle krećemo van regiona, da napišemo i razloge. Tržni centri ostaju zatvoreni za vikenda, zatvaraju se i muzeji i izložbe. Dakle, to je novina obzirom na to da su već zatvorena pozorišta, bioskopi, teretane i bazeni, a u javnom prevozu se ponovo smanjuje kapacitet putnika na 50%. Taj novi dekret bi trebalo da bude potpisan sutra, kada će se zaista znati šta je sve ono što Italijani neće moći, dakle, da rade od sutra. Podsećamo još jednom da se restorani i kafići zatvaraju svake večeri od 18 časova. Danas u Italiji imamo preko 30.000 novih slučajeva. U poslednje 24 sata 233 preminule osobe, 83 pacijenta je samo danas primljeno na odeljenje intenzivne nege, što je ukupno 2000 pacijenata, dakle
koji leže na tim odeljenjima. Skoro 1000 novih pacijenata je primljeno u bolnicu sa simptomima virusa, što dovodi do broja od 20.000 ljudi. Lombardija, iz koje se ja trenutno javljam, Milano, grad u kome se nalazim, su u ovom momentu najugroženiji. Dakle, premijer Conte poručuje Italijanima, situacija se pogoršava, ja sam svestan frustracije, dakle, tog osjećaja nemoći, ljutnje građana Italije, setimo se, dakle, demonstracije koje su bile prethodnih dana, ali premijer Conte poručuje da bez obzira na to što će ekonomija trpeti i što će ljudi ponovo živeti na način koji im oduzima na neki način slobodu, ono što je najbitnije u ovom momentu je zdravlje građana, to je na prvom mestu, pa ćemo videti, dakle, sutra, kada bude zvanično potpisan dekret, šta će, dakle, zaista stupiti na snagu i šta će to biti novo. Hvala na uključenju u Beogradsku hroniku. U Evropi najviše je novo zaraženih u Rusiji i Francuskoj. Francuska vlada obećala je da će podržati male prodavnice koje su uznemirene zbog najnovije najave o zatvaranju zemlje zbog epidemije koronavirusa. O tome kako trenutno izgleda život u Francuskoj za Beogradsku hroniku govori Ljiljana Mitrović, profesorka koja živi u Parisu. Mogu uživo da vam pokažem sliku, ne, nema žive duše faktički. Evo gledam s prozora na Bulevar Saint-Germain, jednog vidim biciklistu, jedna kola, jednog prolaznika, eto to je to. Bulevar Saint-Germain koji je najprometniji, znate, u Paris 5. Tako da ove mere su stvarno, ne pitajte. Imam pravo na sat vremena, znači da budem odsutna, ne dalje od 1 km od svog prebivališta, mislim od stana. I mogu vam reći da norma obavezno sa maskom i sve i da ne sve moram da napišem ako me zaustave, znači sa ličnom kartom me pjesi identitet oni me zaustave. I znači bez toga ne smijem ići normalno i kod lekara kad idem jer ima da se obeleži da li idete kod lekara, da li idete u prodaj, da u kupovinu i tako. Ja sam penzionerka, odmah da se izjasnimo, ja sam penzionerka, znači za mene je to pravilo. A oni koji rade, mislim zaposleni, oni imaju, koji dozvoljim da rade, oni imaju specijalne te propusnice ili kako ih ja zovem auswajsi, oni imaju i znači imaju pravo da se kreću zbog posla, znači nije jedan kilometar, nego zavisi gdje rade. A ko na ulici kontroliše kretanje? Policija. Isključivo ima policija. Ima i u civilu, isključivo policija, ali ima i policije u civilu, tako da, a u prevozu i RATP, to su ovi što su zaposleni u metrovu autobusu, oni plus policija. Zastrašujuće scene, ali i brojke. Doktor Saša Milićević je gost Beogradske hronike. Dobroveče. Dobroveče. Vi sedite ovde od početka emisije, slušate sve ovo, slušali ste naše reportere kako se uključuju, slušali ste kako teče život u zemljama, u okruženju koje su uvele ozbiljnije mere i strožije mere nego ovde kod nas. Vi nosite masku. Da. Doktor Konji zove barijera. Ja je ne nosim, ali stoji pored. Dobro, važno. Jel se vi kao lekar, ne nosim je zato što radim trenutno, svi kao lekar uplašite kad čujete ovo sve? Ne, ne uplašim se, ali prosto ne mogu da verujem da je to toliko uporna jedna bolest i vidim po ljudima koji su, da kažem, pobegli iz okolnih zemalja, ali su došli ovde kod nas. Kad čujem ovo što smo malo prečuli, ono direktno u razgovoru, prosto se čovjek naježi. Zaista je jedno vanredno stanje i čini se da se niko ne plaši, ali neko čudno osjećanje. Prosto nam je više dosta te korone, a opet nikako da se, niko nam dozvoljava da se bar malo opustimo, onda se snađemo u nekom čudu. Zato su ljudi, zato imate ono mišljenje, baš kad pominjemo masku, znate, da neko kaže hoću masku, neko kaže neću, i onda prosto to nastane malo tako, neka konfuzija. A jeste čuli istorije novog lekara koji je predložio turu po COVID bolnicama, pa oni koji ne veruju da korona postoji prođu pa vide, pa mislim, ne znam da li to baš bilo uputno, ali možda bi se uverili da postoji zaista. Da, bilo bi šokantno dosta, ali čini mi se da bi bilo dosta efikasno. Znam i ovde kad se prikazuje našim informativnim emisijama, pa kad neko, znate, kad se pojavi intenzivno nego, onda neko sklanja glavu, kaže, ne mogu ovo da gledam. Tako da mislim da to nije loše, bilo bi dosta edukativno da se malo prenemo, da vidimo kako to izgleda, jer to nam nekako sve deluje daleko, ali kad se nekome desi da tamo zaglavi, što bi rekli u našem slengu, onda je to zaista, tako da mislim da mu je dobra ideja.
Ja moram da vas pitam, među zaraženima od korone je sve više dece. Onako negde na početku, kada je korona bila potpuno nepoznanica, pričalo se da su deca zaštićena, pa su trudnice zaštićena, pa se tako dolazilo do nekih novih saznanja. Da li se simptomi korone kod dece razlikuju u odnosu na simptome kod odraslih? Da, simptomatologija zaista apsolutno zavisi od uzrasta. Nekad čak imamo utisak da su ne radi istoj bolesti. Znate, kad vi slušate odraslu osobu koja kaže imao sam plitko disanje, pa mi je nestao ukus, miris, pa sam počeo da kašljem, pa imam temperaturu. I kaže, posle toga, kaže, moje dete to dobilo, kaže, a on ništa, samo kaže, prestao da jede. I kaže, malo je bio pospan. Znate, a jedan test je pokazao da su i otac i to dete bili pozitivni. Tako da se onda neka čovjek zapita kako je to moguće. I to je zapravo jedna, baš ovako dosta velika enigma. Prvo, zašto su deca, jeste da ih je više nego ranije, ali zašto su deca pošteđena? Znači, zbog čega drugo, zbog čega je ova deca koja se će obolati, zbog čega imaju blažu kliničku sliku? Da li u pitanju... A mislim, hvala Bogu da je tako. Jeste, hvala Bogu da tako ostane. Sad, da li je to zbog toga što su receptori drugačiji kod dece? Ili, pa se virus teže vezuje, ili se deca zaista razbole, ali mnogo bolje tolerišu. Mi zaista imamo puno ispitivanja, međutim, još uvijek nema ni jedno pravo objašnjenje. Mm-hmm. Čim ih ima desetak, znači ne možemo ni za jedno skroz da se uhutimo dok se to ne ispita do kraja. A ako bih vas ja sad pitala, tinejdžeri i ovi malci, da tako kažemo, osnovci, ima li tu razlike? Tineđeri su bliže po simptomatologiji nama, odraslima, mm-hmm. kod njih možete da dobijete. Jel to mislite već na srednju školu? Jeste, na srednju školu i njih možete zajedno da dobijete tu informaciju, kaže nemam ukus, nemam miris, a je nekako teže dišem, pa onda kažu nekada, kaže kao da nisam ja, znate, čak i to. Onda pojavljaju se različite promjene na koži. Postoje tako zvani COVID prsti, recimo naročito na nogama, koji mogu da budu onako crveni prsti kao pečeni. Mm-hmm. Osim toga, čak je bilo i slučaj, recimo, i upale uha. Mm-hmm. Dakle, oni jeste u suštini to respiratorna bolest po načinu na koji ulazi u naš organizam, ali zaista po svom dejstvu nije respiratorna. To je jedno sistemsko oboljenje koje zahvata sve organe. Ali su oni daleko, daleko bliže nama, odraslima, nego deci. Ja moram da vas pitam jednu stvar. Kažu roditelji obolele dece da lekari vrlo retko, kada čak i posumnjaju da deca imaju koronu, šalju decu na PCR testiranje. Zašto? Jeste, deca se ređe testiraju. Ne znam, čekaj, zbog toga što je simptomatologija kod dece blaža i drugo, vrlo često se upravljamo najvažniji epidemiološki podatak. Da tako roditeljima i onda ćemo raditi dete to. Ako dete, recimo, kašlje nekoliko dana, vi nemate podatak, recimo, nikakav da neko ima u okolini, onda mi to malo sačekamo upravo zbog toga što je simptomatologija blaža. Koliko sačekate? Šta s takvim detetom? Ili dete ide u vrtić ili ide u školu? Ne, takva deca se isključuje. Ne idu u vrtić, bolje, sigurnije. Dakle, nije kao što je nekad važilo pre pojave COVID-19, da kažu, ma šta ima veze, tvoje dete ima temperaturu, treba da ide u vrtić. Sad zaista i pri najmanjoj pojavi bilo kakvog simptoma, temperature, curenja nosa, malaksalost i odbijenja apetita, dijareje, promene, pa čak i promene ovakvog raspoloženja, gde te bolje isključiti. Ne mora da znači da je COVID, možda bude banalna infekcija. Nažalost, COVID nije... Rečima, vi sada meni govorite da sada na bilo kakvu dečju reakciju ipak treba odreagovati. Da, treba odreagovati, treba drugačije posmatrati, tako zaista i radimo. Uh-huh. Znači, ne vredi sad da kažemo, ma idi pa ćemo videti. A gde ih vode roditelji? U COVID ambulantu, u dom zdravlja, gde? Da, vrlo važno da svako vodi kod svog pedijatra, koji to dete poznaje i ko će zaista znati to da utvrdi. Da li je to dom zdravlja, da li je to COVID ambulanta, da li je to neki lični lekar, svejedno, ali neko ko svoje dete poznaje, koga roditelji imaju poverenja i gde će biti sigurni. Krvna slika, naravno, klasična krvna slika, važna i vrlo važan pregled. Mm-hmm. Deteta, a test je najvažniji, ali znate, taj test može nekada da bude diskutabilan, pogotovo u dečijem uzrastu. Zavisi u kom trenutku se radi, naravno. Jeste, zavisi u kom se radi, da. Ako dete preleže koronu, jel postoji iskustvo u tome? Kakve su posljedice? Da li korona ostavlja posljedice i na decu? Pošto znamo da je na odrasle ostavlja. Jeste. To već znamo. Da, jeste. Ostavlja sigurno i u dečijem uzrastu. Recimo, jedna od komplikacija, da kažem, je recimo taj Kawasakijev sindrom, koji se javlja, koji zahvata sitne krvne sudove, zahvati krvne sudove srca, naravno kod sve dece, ali se kod jednog broja pacijenata javlja, onda postoji takozvani sindrom sistemskog i inflamatornog odgovora, gde organizam počinje mnogo snažnije da reaguje. Imunološki ne samo da ubija virus, da gađa virus, već počinje da ubija i različite ćelije našeg organizma koje su zdrave, koje nisu neprijatelji našeg organizma. A da li će biti neki udaljeni, da li će biti udaljenih posljedica u smislu nekih fibrotičnih, odnosno oženih promjena na plućima, da li će biti promjena na srcu kao što se javlja kod odraslih, da li će možda biti uključena jetra ili neki drugi unutrašnji organ, to ćemo videti. Nadamo se da neće, ali još uvijek je rano da o tome pričamo. Iskreno, samo još jedno pitanje. Mnogo se priča o imunitetu. Jedni pričaju jedno, drugi pričaju drugo i sad na kraju svako radi po svojoj savesti. Deca, da li im treba davati vitamine i suplemente?
Da, treba davati, jer svim što ne treba preterivati. Znate, sad je zaista ima puno tih preparata, svaki od njih prosto ima u svom nazivu nešto imuno. Uh-huh. I onda rodi se nekad zbune, znate, oni sami ne mogu nekad da se sete kako se taj preparat zove. Ti preparati su dobri, ali moram da se da ipak u saradnji sa pedijatrom i nikako ne smiju da isključe klasičnu, onu kvalitetnu, ishranu, punu vitamina. Znate, nekad oni ti kažu malo ne da voće, ali vidite, on uzima ovo. Lepo imati poverenje u takve preparate, ali to ne može da zameni, ne sme da zameni klasičnu ishranu. Dakle, ti preparati su dobri, naročito recimo preparati cinka, selena, pa i bakra, to ono, vitamin D, to je recimo ono što nam zaista treba, ali recimo ovi, i vitamin C naravno, ali taj vitamin C se nalazi u voću, nalazi se u paprikama, znači nalazi se u onome što svakodnevno uzimamo, znači ne sme da zameni klasičnu ishranu. Doktore, hvala vam što ste bili s nama danas. Hvala vam. U Beogradu trenutno 16 stepeni uobičajene saobraćajne gužve, najveće na mostovima. Nataša, kako je na Banovom brdu i da li je gužva i preko mosta Nade? U ovom momentu gužve preko mosta na Adi za sada nema, ipak pojačan je intenzitet saobraćaja ovde u Radničkoj ulici ka centru grada, ali i ka Obrenovcu. Kako su nam rekli, u saobraćajnoj policiji pojačanog intenziteta saobraćaja ima i u centralnim gradskim ulicama, ipak na svu sreću znatno je smanjen broj saobraćajnih nezgoda tokom današnjeg dana, a kao jedan od razloga saobraćajna policija navodi lepo vreme. Nema gužve u ovom momentu na kakve smo navikli upravo u ovom periodu dana. Ipak moramo da kažemo da se ovde na Adi Ciganliji obavljaju radovi. Kao što znamo, linije gradskog saobraćajnog preduzeća od maja meseca ne saobraćaju nadvožnjakom iz Radničke ulice ka Kirovljevoj iz prostog razloga što su Putevi Beograda radili studiju i utvrdili da je ovaj nadvožnjak nebezbedan i da njime ne mogu da se kreću vozila koja su teža od 12 tona i upravo je razlog tome što vozila gradskog saobraćajnog preduzeća u ovom momentu i dalje ka Banovom brdu saobraćaju preko petlje na Adi Ciganliji. Slađana, toliko za sada. Hvala ti, Nataša. A izvanredno sređene sobe, topla i hladna voda, to je pisalo svojevremeno na vizit karti hotela Splendid. Privatna imovina, posle rata nacionalizovana pre nekoliko godina, vraćena je naslednicima. Ali sedmoro unuka i praunuka nisu se složili ni oko čega, pa su prodaju izvršili izvršitelji. Bili smo danas u hotelu Splendid, kome je od nekadašnjeg sjaja ostalo samo ime. Niti je ulica Dvorska, ni hotel nije atraktivan kao nekad. Posle skoro 100 godina opet je u rukama naslednika, ali otključavanje nas uvodi u napušten, opljačkan prostor. Srećom, sagovornik pamti i bolje dane, recimo povratak Stašmajdanskog klizališta. Tada nije bilo kafića, bili su uglavnom hoteli i onda nekako sam volao tu da svratim, znao sam da je to nešto porodično. Jer sam znao u društvu da ste vi pravno, znao se. Neki popust ili ništa, nešto? Ništa, nikakav popust. Nije to bila ni skupa od kafana. Kaže Miodrag Erac, praunuk Živote Lazarevića. Pradeda je sa kumom Trifunom Jovanovićem kupio plac i ozidao hotel Splendid novcem iz ortačke krojačke radnje. Atraktivno mesto između ratova, bez naknade država je nacionalizovala 48. jednom sredila, a početkom ovog veka nije uspela da ga proda. Unuci i praunuci su tražili povraćaj i uspeli su, ali... Da može da se proda, ali da mora da ide preko izvršitelja, pošto mi među sobom se nismo uspeli da dogovorimo. Neko traži veće prava na koja nema pravo. Udjeli su takvi kako je sud odredio, prodajom hotela, cenu koju dobijemo, deli se novac u skladu sa tim udelima. Postupke koje vodi neko od naslednika ne zadržavaju ovo izvršenje. Kaže izvršitelj Aleksandar Ristović. Pre 8 godina vraćen je hotel naslednicima, ali se Ministarstvo financija dva puta žalilo na odluku svoje agencije dok sud nije presudio, ali posle su se naslednici sporili i sada neki šalju prigovore, pravno zabeležbe u katastar, ali to neće uticati na prodaju. Sve dalje eventualne postupke koje, kako se reše, će biti obligaciono pravne prirode, odnosno neki suvlasnik će nekom eventualno dugovati novac. A samo vlasništvo nad ovom hotelom
neće biti sporno za kupca. Da podsjetimo, pre 12 godina, uprkos protivljenju nasljednika, bio je prodat jednoj crnogorskoj porodici za 12 miliona evra na 6 rata. Kako nije uplaćena druga rata, ugovor je raskinut, što nije sprečilo kupca da sve odnese, liftove, sanitarije, sve i ole vredno. Ja bih volao da neko tu napravi nešto da sredi, da to bude lepo i da uživa u tome. Iskreno, mislim, tužno je da to stoje već toliko godina, ovako kao jedno ruglo u centru grada, sa zazidanim prozorima. Za prošlonedeljnu licitaciju niko nije uplatio učešće, iako se interesovalo 3-4 kupca, kaže izvršitelj. Početna cena je bila 275 miliona dinara ili 70% procenjene vrednosti. Za drugu početna će biti prepolovljena, ali nadmetanje može svašta doneti i nasljednici mogu obustaviti prodaju. Posle ravno 100 godina tužna priča o privatnom zamahu, vihoru nacionalizacije i na kraju apetiti nasljednika. A kumovi se nisu pokajali. Napravili su veliki imetak, ostavili su dobar, čist testament, kaže sagovornik Ali. Većina građana u Srbiji koje poštuje mere sa nestrpljenjem očekuje donošenje zakona kojim bi ih država zaštitila od onih koji se mera ne pridržavaju. Umeđu vremenu, inspekcija je dobila pritužbe za nenošenje maske u nekim javnim ustanovama. Koliko sam ja mogla da primetim, gdje god sam otišao u tim ustanovama, svi nose maske. Ali građani svi ne nose. Ne nose građani. Ja mislim da treba da se kažnjava. U zatvorenim prostorima nose maske. I za šaltera? I za šaltera isto tako. Da li si primetila javnim ustima da se poštuju mere, a to su nošenje maski? Kada uđeš, na primjer, evo nalazimo se ispod opštine Zvezdare, kada uđeš u neku opštinu, banku, poštu? Jesam, primetila sam da se nose maske. Da svi zaposleni nose maske? Da. Kod me, pa mislim, ja radim u tržnom centru u KFC-u, tako da stalno nosimo maske. Nikad ih ne skidamo kad radimo i u tržnom centru svaki put nosi maske. U katastru nisu hteli da pričaju o toj temi, ali kažu da ih je više puta kontrolisala inspekcija. Obišli smo i neke od beogradskih opština. Pri samom ulasku u gradsku opštinu Zvezdara potrebno je prvo svako lice koje ulazi imati masku na licu. Nakon toga prelazi i dolazi do dezobarijere, gde prilikom ulaska sa dezobarijere meri se telesna temperatura svakom ko ulazi u gradsku opštinu Zvezdara. Onaj ko ima telesnu temperaturu povišenu, naravno se neće dozvoliti ulazak u gradsku opštinu Zvezdara. Onaj ko ima telesnu temperaturu nižu, ulazi u gradsku opštinu Zvezdara i naravno putem, mi smo napravili čak i panele kojima smo odvojili fizički da zaista one koji ide u poresku službu ili ide u matičnu, vrlo brzo ono što mu je potrebno za nekoliko minuta završi zaista sve neophodne stvari koje je uradio. Broj lica koje je najviše moguće u gradskoj opštini Zvezdara u šalter sali je 3. Tako da zaista uz nekoliko minuta koji se oni zadržavaju, vrlo brzo to zaista sve funkcioniše. Inspekcija je zadužena za kontrolu poštovanja mera, pa i za nošenje maski. Broj lica koje je najviše moguće u gradskoj opštini Zvezdara u šalter sali je 3. Tako da zaista uz nekoliko minuta koji se oni zadržavaju, vrlo brzo to zaista sve funkcioniše. Evo, apropo svega toga, mi smo imali posetu iz inspektorata grada Beograda, inspekcijskog nadzora, koji su obavili pre nekoliko dana i dobili smo zaista pozitivno mišljenje i nismo imali nikakve dodatne mere koje bi trebalo ukloniti ili doneti. Tako da zaista dobili smo sve pozitivne mere, mišljenje o svemu tome. Deo građana poštuje preporuku da i na otvorenom nosi masku, ali ima i oni koji misle drugačije. Ima poneki kao što sam ja. A zašto vi ne nosite? I kad treba da odem u ustanovu, ja onda stavim masku. Zato što mi, kad stavim ovo, magli mi u naočare i onda ne vidim. Tako je problem. Izmena zakona o zaštiti stanovništva zaraznih bolesti treba da se nađe pred vladom Srbije u toku ove nedelje. Tako bi komunalna milicija mogla da naplaćuje kazne za nepoštovanje epidemioloških mera. Da ponovimo vest sa početka emisije, zbog kvara na toplovodu veliki deo Banovog brda od jutros je bez grejanja. Radovi su završeni, ali će radijatori biti topli sutra ujutru. Sleda ostale beogradske vesti.
Beograd se pridružio brojnim gradovima u svetu u kampanji koja za cilj ima smanjenje broja novoobolelih od dijabetesa u urbanim sredinama. Gradonačelnik Beograda, profesor dr. Zoran Radojičić, potpisao je o tome memorandum o razumevanju sa ambasadorkom Kraljevine Danske Susan Schein i direktorom kompanije Novo Nordisk u Srbiji Predragom Radoševićem. Projekat Otvori plavi krug predviđa gradske staze zdravlja, podrške savetovalištima za dijabetes pri domovima zdravlja, edukacije zdravstvenih radnika i obolelih od dijabetesa. Grad će nastaviti da pomaže rad sigurnih kuća, izjavio je prilikom obeležavanja 20-godišnjice rada sigurne kuće pomoćnik gradonačelnika Goran Vesić. Bila je to prilika da se podsjetimo kako je pre dve decenije Vesna Stanojević sa nekoliko entuzijasta počela da se bori za prava žena koje su ugrožene porodičnim nasiljem. Od 2016. do danas sigurna kuća je na budžetu Skupštine grada i grad Beograd stoji iza nje, što je veoma značajno za žene koje ovde dolaze i nemaju drugo utočište. Sigurnoj kući uručena je i donacija od 10 laptop računara i štednjak, a gradska vlast obećala je da će u narednom periodu pokušati da obezbedi stanove za korisnike sigurne kuće. Dakle, završena montaža poslednje epizode Kamionđe. Hoće li TV publika voleti Baju i Žiću kao što su voleli Paju i Jareta? To jeste ono pitanje što kažu za milion dolara, ali ja ću to da pitam Filipa Čolovića, on je reditelj ove serije. Zdravo, dobrodošao. Hvala, hvala na poziv. Je li ti postaviš nekad samom sebi to pitanje? Pa, ja kažem da je to jedan teret koji mi imamo sa ovim novim kamionđijama. Ali izazov, priznaj. I ogroman izazov. Mislim, faktički, stvar koja spaja te dve serije, pošto su one potpuno različite, je Gordan Mihić. Gordan Mihić je bio pisac i prvih kamionđija i on je pisac ovog... Ovo nije ni nastavak, nije ni remake, to je jedna potpuno nov pogled gde igraju dva fantastična glumca, Tihomir Stanić i Nenad Jezdić. Naravno da će biti nekog upoređivanja, međutim ja moram da... A si malo plašeš toga, bio je Tika Stanić ovde i pričali smo mi o tome i pričali smo puno i o snimanju i o uslovima, a uslove nisu bili ni malo lake kad ste vi radili. Bilo je užasno snimati u ovim uslovima pod pretnjom korone i tako dalje, međutim zaista je bilo fantastično snimati na Ubu, mi smo ipak bili izmešteni stalno na polju, bilo je fenomenalno gostoprimstvo tamo Ubljana, tako da bilo je i lepih stvari, a bilo je i teško, neću da krijem. Međutim, Gordan Mihić vezuje ove dve naše priče, ali znate šta je u stvari užasno zanimljivo? Da su kamionđije drugačije. One kamionđije su nekako bili pomalo i ti heroji tog socijalističkog društva. Prošlo je skoro pola veka od tih prvih kamionđija i oni su tako od svojih ljudi gledali. A u ovom današnjem svetu, u ovom kapitalističkom svetu, ovi moje kamionđije su poprilični outsideri i ne verujem da će da... Hoću da kažem, ugao se potpuno promenio i to je meni jako bilo interesantno. S druge strane, mislim da taj odnos koji je između dva čoveka koje možda ništa ne bi spojilo, oni ne bi drugovali zajedno da ih eto životne okolnosti nisu spojile, da zajedno uđu u taj neki ortakluk i da zajedno voze kamion i onda da im se razne stvari dešavaju. To je neki drugi aspekt. A treći, ono na što sam ja jako ponosan, ovo je nekako postala i priča o porodici. I mislim da takvih serija po najviše fali. Ovo je jedna prava porodična serija koju mogu svi da gledaju zajedno, kako bih rekao, za sve generacije. I ja mislim da smo mi napravili nešto jako simpatično. Ono, sad se vraćam na početak pitanja, neminovno će biti nekih upoređivanja, ja sam toga svestan. Međutim, mi smo se trudili i vizuelno i tematski nekako da pobegnemo i da na neki način i odamo počasti tim glumcima, pa i samom Gordanu Mihiću. Ja sam, recimo, insistirao da sve kafane u koje ovi naši junaci staju da nose nazive Mihićevih dela. Tako da oni staju u Varljivo leto, u Balkan Ekspres. Mi smo se na sve načine trudili da... Ali jedino mi si rekao kada ćemo gledati kamionđije. Kamionđije kreću, tako je, kreću u krajem decembra na prvom programu i mi svi iščekujemo željno to emitovanje. Mi smo završili montažu i jako smo zadovoljni. Eto, sad čekamo te reakcije. Ja se nadam, mislim, bit će zanimljivo i reagovanje ljudi. Dobro, još samo da mi kažeš za kraj ovog razgovora, naravno da će biti poređenje, naravno da ćemo pričati još o kamionđijama. Je li ti bio izazov da radiš s ovakvim glumcima? Sjajni su, svako ponosno.
Kako da ne? To su, mislim, ja mogu sad slobodno da kažem da smo se tih tri nešto meseca mi ozbiljno izdružili i postoji ta neka energija koja prati. Mislim, ja sam jedan od onih reditelja koji voli glumce. Ja ih zaista, imate dve fele reditelja, oni koji ih vole, oni koji ih baš, ne baš tako vole. Ja ih baš volim i nekako radujem se tom radu sa njima i mogu da kažem da te glumačke veličine takođe imaju određenu energiju, neka aura se tu stvori, koju verujem da su i ovi prvi imali, da potpuno je, kako bih rekao, fascinantan taj rad sa njima i ono do čega smo mi dolazili. Bilo je mnogo tu i razgovora i druženja, pa i neke improvizacije, pravo da vam kažem. I ja se nadam da je sve to zajedno dalo jedan onako poseban pečat ovoj seriji. Filipe, hvala. Jedva čekamo decembar, vidjet ćemo se među vremenom da pričamo i neke druge teme. Hvala što si bio sa nama. Poštovani gledalci, kraj današnje emisije Beogradske hronike. Ostanite uz RTS, ja vas pozdravljam i očekujem sutra. Doviđenja.